pošto te informacije, ne znam, variraju, o čemu možemo konkretno? Pa, ono što mi znamo, znači, odavde, iako ono što je činjenica, Međunarodni olimpijski komitet nije održao jednu preskonferenciju na kojoj je to nedvosmisleno rekao, to je samo par pozitivnih doping sportista. Međutim, Russia Today je objavila 98. I ono što je u principu pitanje istine vezano je za pravu informaciju, znači vezano je da to Olimpijski komitet objavi. Znači oni imaju obavezu prema kodeksu, prema zakonu da objave, a to znači, to je takozvani public disclosure, to znači kada nekog otkriju, oni imaju zakonsku obavezu da objave njegovo ime. Nije pitanje da li hoće, nego moraju, zato što između ostalog ta vrsta informacija deluje pozitivno na sprečavanje dopinga u sportu i tako dalje, a istovremeno se na taj način ne štiti identitet onoga koje je pogrešio. To znači, nemoguće je da mi baratamo ovde sa pet, Russia Today 98, znači Međunarodni olimpijski komitet mora da izađe sa tim informacijama i verujemo da će da izađe. Slučaj Klišina, otvaranje, zatvaranje... Da, pa Klišina je po meni opet jedna velika nepravda, znači prema ruskim sportistima, izbačena iz sela, zato što je u Meklarenovom izveštaju napisano da je njen uzorak otvoran pa zatvoran, pa su pronađene neki tragovi ogrebotine na njenom zatvaraču i tako dalje, što je totalni besmisao, zato što bilo ko od gledalca, ako dođe u kontakt sa doping bočicom, nek proba da je otvori, ako je otvori, evo ne znam šta može da bude nagrada, nek se javi, mi ćemo tu nagradu platiti, ali suština je da je to nemoguće uraditi, tako da McLarenov izveštaj između ostalog apsolutno pristrasan zato što je uzeo samo jednu stranu. Znači, sudija McLaren je inače sudija arbitražnog suda u Lozani, znači Kanađanin, on je morao da bude mnogo aktivniji i totalno je besmislena njegova konstatacija da za 57 dana nije imao vremena da čuje drugu stranu, a to su Rusi. Tako da u suštini prema Rusima je učinjena neka vrsta nepravde i božanska je možda ili zemaljska pravda da je Išimbajeva juče izabrana i postala član MOK-a. Znači,